Trenutno se nalazimo u nacionalnom parku Pico da Teide na Tenerifima i sad ću vam ovde pokazati i snimiti jedno čudo prirode. Vidjet ćete treći najviši vulkan na svetu. Dva su na Havajima i jedan je na Tenerifima. Evo, to je ovo čudo. Vulkan Teide. Inače, ne samo najveći vrh Tenerife i Kanarskih ostrva, ovo je najveći planinski i vulkanski vrh čitave Španije, čitave kraljevine Španije. Mi se sad trenutno nalazimo negde u njegovom podnožiju na 2 km visine, na 2000 metara, a ovo čudo ispred mene koje vam snimam, Teide, vulkan Teide, sedimentni vulkan, je visine preko 3700 metara. Specifično za njega je da je nastao pre nekih 8 miliona godina, što je otprilike u nekom geološkom smislu mladi vulkan, i da od dna mora pa do visine ovog vulkana, ovog planinskog, ove planine, vrha ovog vulkana, ima nešto više od 7000 metara ili 7 kilometara, što znači da je dubina mora na Tenerifima oko 4 km. Tako da verovatno neću roniti na dah ovde. Ovo je Pico de Teide, jedan od najposećenijih nacionalnih parkova u svetu, znači ne samo u Španiji na Tenerifima. Ovde, ovo čudo prirode, kažem, treći vulkan po visini u svetu, Teide. Ovo čudo inače godišnje poseti oko 5 miliona ljudi. Predivna priroda, sedimentne vulkanske stene, nešto što stvarno nema da se vidi u Srbiji. Trenutno se nalazimo u jednom nestvarnom delu nacionalnog parka Pico de Teide, sa ove druge strane vulkana, odakle inače počinje žičara i planinarska staza. Inače, uopšte, sav okoliš ovde oko ovog vulkana je potpuno nezemaljski, potpuno nestvaran, i mnogi filmovi, to je to ekskluziva, mnogi filmovi naučne fantastike koji se snimaju, a vezani su za, ne znam, osvajanje Marsa, Meseca, ekipe dolaze upravo na ovo područje ovde i odavde snimaju. Znači, mi smo sad, znači, došli sa ove druge strane vulkana Teida, znači ovde u njegovo podnožje. Ima ovde, znači, hotel i žičara, ali nažalost, kako smo saznali, s obzirom da ovde dođe 4-5 miliona stanovnika, ovaj turista godišnje, kapacitet hotela je negde 200 ljudi, vrlo je teško dobiti i sobu u hotelu i kartu za žičaru. Znači, vi morate malte ne danima i mesecima da to rezervišete da biste se žičarom popeli do gore. Otprilike, čuli smo, iako meni to zvuči onako optimistično, da oko 4 sata vam treba da se popnete gore na vrh, s obzirom da sam se ja popeo na Midžor, a da je uspon, negde otprilike savlađujete nadmorsku visinu 500 metara, jeste 8 km, ali 500 metara, ovde je uspon, bukvalno koliko mogu da vidim, 1500 metara je uspon, tako da 4 sata možda za dobre planinare u dobroj kondiciji. Meni bi verovatno trebalo duže od toga, jer ovo je stvarno za hodati, po ovoj strmini se penjati 1500 metara i čak 1600 visinu je vrlo teško. Tako da, evo, pogledajte ovu nestvarnu prirodu, ovu vanzemaljsku prirodu, i još imamo ekskluzivu, ovaj srednji ovde kamen koji vidite, on je jedno vreme stajao dok Španija nije uvela euro na pezeti. Ne znam tačno na kojoj moneti, ali ovaj srednji kamen je bio na pezeti. Ovde, naravno, ima puno turista. Gore za žičaru bismo hteli da stanemo. Međutim, ogroman je red automobila. Kažem, mesec dana unapred morate da rezervišete kartu za žičaru. I mi sad idemo malo ovde da se popnemo. Ima ovde kao mala stazica, barem do ovog prvog ovde vrha, da vidimo kako to izgleda. Znači, stvarno, kažem, izgleda nestvarno, vanzemaljski,
I eto, ako niste znali, mnogi filmovi ovde naučno-fantastični su snimani na Tenerifima, eto, nikad mi ne bi palo na pamet. Evo jedan divan pogled odavde. Evo je ona stena koja je bila na Pezeti. Ovde sad već više nema stepenica. I penjete se po ovom kamenu. Naravno za iskusnog i mladog i spremnog planinara poput mene ovo ne predstavlja neki poseban napor. Kao što vidite, ovu lakoću u mom govoru, da se ja vrlo lako penjem, da uopšte teško ne dišem i loše mirišem, jer se nisam oznao, verite mi na reč, ali evo, neću da se... Evo, crnogorci mi, evo, kad ti crnogorac kaže svake čast, šta reći, ja ne slagati, eto, i eto mene na vrhu. Znači, opa, znači, eto, za malo, moram reći, ovo je ovaj uspon, ovde na vrhu ove stene, pa, boga mi, trajao je dobrih dva minuta. Dobrih dva minuta, ali čarobnih dva minuta. Evo nas ovde ispod ove stene. I šta reći, Zemunci osvajaju Teide. Evo nas na vrhu. Evo i naši drugari iz Sarajeva, dođite, slobodno dođite ovde. Bezbedno je, bezbedno je. Nestvarna priroda, nestvaran okoliš, nestvarne stene, a boga mi nestvarna visina. Kažem, vrh vulkana je na preko 3700 metara. Ovo je ovde visina Midžora. Znači, ovde se mi nalazimo, ovo je visina Midžora. Stvarno, odavde sve lepše izgleda. Mi smo evo ovde u ovoj grotlo jednog od ovih vulkana, jer kad dođe do erupcije, ona ne bude uvek u ovom centralnom velikom Monteideu. Zadnji put je bila u delu vulkana preko puta njega. Tako da eto, tu smo na vrhu. Zemunci su osvojili Teide. Šta reći? Evo još jedan pogled ovdje na naše autobuse, na turiste i na ovaj mesečev okoliš. Pozdrav sa Tenerifa, pozdrav sa Teide.